pa smo krenuli da se švrčkamo danas malo, tako? Vidimo šta ima u gradu. Da upalimo malo auto, danas ništa neće ni auto. Da, dobro, dugo je stajao. Da, ma gorivo, jeste ono bajato, razumiješ, nema dana uopšte. Iz Anđelo je gorivo, ne može se vozi uopšte. Jedno čekam da ga potrči. Da li euro, ne sam čuo, euro news ili tako nešto. Prvi zvanični letovi za Beograd 5. maj. Znaš šta je problem? Nije problem sad i ti odeš negde kolima. Ne možeš da prođeš granice, oni su zatvorili granice. I kad se vratiš, opet si u problemu. Čekaj. Imaš 28 dana karantine. Da, ali ako kreću redovni letovi, znači prestaje vanredno stanje, prestaje taj karantin. Što nas ne bi pustili? A šta ako nam kažu moramo da se vakcinišemo kao nole, da? Po vakcinisan ću. Pa znam, ali... Pre, ja sam, kada sam išao u trope, primao sam onaj koktel. Znam, ali ja neću Daj mi vakcinu, 3 dana sam bolestan. Znam, ali ja ne volim Bill Gatesa. Evo Bill Gates, kak je on je muljato, kad se bude vakcinišao pred mojim očima, onda ću ja sam. Ne volim ja njemu, ni pokarat. On kaže da treba bude milijarda ljudi, tako. Ma ne, ja mislim da vakcina je na volju, hoćeš, nećeš. A u početku, sve je na volju, pa postoji na silu. Međutim, recimo, u nekim afričkim zemljama nisu dozvoljavali ulazak Evropljana koji nisu vakcinisani. Razumeš? Pa to se zove... Onda nemaš kud, a hoćeš da uđeš u tu zemlju vakcinisan. To kad je bilo, nije bio sukob između globalista i ovih, tad je bilo, 5 svet je bio drugačiji, nije postoje Bill Gates koji hoće da ubi pola sveta. Ako se zaraziš, umrećeš, ako nisi vakcinisan. Da li vakcine, zašto bi slušao? Ne, on je rekao da je protiv toga u ovom momentu. Pa zato što im ne veruje, kao i svaki normalan čovjek, misli svojim glavom, ne veruje. Znači, u ovom momentu sam protiv, ali ne znači da ću tamo za 5 godina biti za. Onda bit ću za. A možda bude za 2 mjeseca koji pobjedi kaže, aj sad možete s tobom, ne morate da se morate da se vakcinišu. A ne, ako mu kažu ne možeš da igraš ako nisi vakcinisan, ja mislim da će onda se vakcinišati, da. Pa zavisi. Ne može da bira. Pa prozvao ga je Rodik, on je rekao da vidimo kakva mu je vera, da li će da se vakciniše ili neće da se vakciniše kad bude ovaj kako. Da, prozvao ga bivši igrač. Da, pa bivši igrač. Pa dobro, ali on je anglosaksonac, malo je on nervozan zato što... Pusti ti tu verziju. Dominacija anglosaksonaca u svetu polako se bude. Mislim, to se vidi za avion. Ali, mislim, ako budu jedne trke, ako puste komunikaciju između bivših Jugorepublika, neće biti interesno. Pošto se priča s Evropskom unijom po meni završila, bilo bi dobro kad mi napravili neku uniju, da možemo da idemo bar u zemlje stare Jugoslavije, bez tih nekih teških graničnih kontrola i to. I za Grčku kažu da će da testiraju sve ko dođe. Ili će svako ko dođe morati bude testiran. I šta je to? I ti se testiraš, on kaže... Pa ne, ako si negativan jebi ga, onda si... Onda ideš na sajam. Ne, ako si pozitivan ideš na sajam. To ako si, pa onda znači... Ako si negativan, onda si slobodan za put. Nije to loše, to ti je ko rulet. Ako si pozitivan ideš na sajam, ako nisi pozitivan ideš u Grčku. Pa ja je volio sam da igram ruletu, mislim. Ali baš ta igra mi se ne sviđa. Sa tim rezultatima. Pa to je jedini način. A plus imaš i priliku da taj test nije validan, pa zato imamo 2 testa. Naravno, ne, ali nema 2 testa. Sad su vratili jedan. I sad kažu, a šta ako te slago, a ti nisi pozitivna? Ne, nema veze, kad ti naiđeš na granicu, on ti traži tu takozvanu zdravstveni karton. Kao i nas da trčiš. A da, ali ima jedna druga stvar. I ako si negativan, on te pušta u zemlju. Čekaj da završim. Dobro, ajde. Kada se vratiš, ne ideš u karantin. Ako to nemaš, onda si ga najebao. A šta ako se vratiš, šta ti si zakačio tamo virus? Pa jebi ga, onda si najebao kako god okreneš. Pa o tome ti pričam. Ne, ima tu jedna druga stvar. Onda ti si isto vata. Ko će tu da dobije u svakom slučaju? Onaj ko pravi testove. Redi broj 20, Nebojša Blagojević, Nissan GTR.